U 53. epizodi Vesti malih igrača ćete gledati. Pregled nedelje domaći turnir. Predstavljamo zanimljivo edukativno izdanje Moj teniski dnevnik namenjeno igračima, roditeljima i trenerima. Kako da vodite evidenciju o svojim teniskim obavezama i da planirate svoj teniski razvoj. Izdavač je Cherry Sport. Pregled nedelje međunarodni turnir. Gala Ivanović i Mihajlo Topić su pobednici OP Beograda druge kategorije do 12 godina UTC Master, Marko Šavija i Efimija Dimitrijević su finalisti. Jekaterina Burenjina i Luka Takumiš-Tula su pobednici OP Beograda druge kategorije do 16 godina u OTK Beograd. Viktor Višnjić i Ena Ilić su bili najbolji na OP Beograda narandžastog nivoa u TA Tipsarević. Pobednici Mastersa Teniskog saveza Istočne Srbije do 14 godina u TK Taž u Nišu su Nikola Jović i Milica Martinović. Aleksandar Žikić i Angelina Mihajlović su finalisti. Mislim da je ovo jako korisna stvar za sve tenisere i naravno oni koji su iskusni i oni koji tek su mali teniseri i vežbaju i treniraju, za njihove roditelje i za trenere. Kako izgleda taj teniski dnevnik? Na početku imate kalendar i takođe predviđeno je da za svaki mesec, evo ga ovo je januar, za svaki mesec ima dovoljno mesta za upisivanje po danima. I recimo po nedeljama za upisivanje. Evo, ovako izgleda jedan uobičajeni prostor za upisivanje. Ovde, znači, sa desne strane možete da upišete datum, mesto, da li je u pitanju, da čekirate, da li je u pitanju trening, da li je meč, da li je kondicija ili turnir. A sa leve strane imate beleške ili napomene. Dakle, ako ovde imate trening, ili ne znam, kondiciju, sa leve strane možete upisati šta ste tog dana radili, da li ste zadovoljni, kako je bilo, ili ako ste ovde imali sparing, možete ovde upisati da li ste zadovoljni servisom, da li nešto treba popraviti. Takođe, ovo mogu voditi i roditelji. S tim što je dobro da mali teniseri koji su tek kreću da se ozbiljnije bave tenisom, oni moraju da budu i sistematični u svom radu i recimo da steknu naviku da na kraju jednog dana sednu i da popune za taj dan ili za tu nedelju šta je sve bilo važno, jer na osnovu toga će i njihovi treneri moći da znaju na čemu sve treba da radi. Takođe, treneri ako popunjavaju u napomenama mogu da upišu svoje neke primedbe, šta treba ispraviti, na čemu treba više raditi, sve po određenim danima. Dnevnik ćete moći da kupite preko web shopa malih igrača, znači shop mali igrači RS, njegova puna cena je 750 dinara, a za čitaoce malih igrača cena će biti 600 dinara i moći ćete da se izbegne i plaćanje poštarine, moći će da se dogovori sa izdavačima da ga preuzmete u nekom od beogradskih klubova ili već iz klubova iz ostalih delova Srbije. Anja Petković je igrala u finalu singla i u četvrtfinalu dubla na ETA U16 turniru Guillermo Villas Trophy u Španiji. Vuk Rađenović i Romeo Hadžimehmedović su bili polufinalisti ETA U16 turnira Eleon Tennis Club na Kipru.